Jel to ono, jel to ono na čemu je ovaj bre grup poginuo? Jel to to? Jest. Ne dolazi u obzir. E ja, kao ti nećeš da voziš nešto na čemu neko poginuo? Ne dolazi u obzir. Stvarno ne dolazi u obzir. E, Goco? E, ljubav. Ovaj, pošto gledam, neću da kupujem motor. Shvatio sam da mogu da kupim bolji kompjuter za te pare. Pa naravno da nećeš motor, logično. I kupit ću super kompjuter. Kako sad kompjuter? Sastavit ću najnoviju Hackintosh konfiguraciju, znaš? Znaš kakav ću da napravim komp? A za čemu to? Mislim, zašta će ti? Zašta će mi? Pa da. Pa da mogu da googlam brže. Ma nemoj. I bit će strava mašina. I znaš šta sam mislio? Šta? Mogu sa njim i da rudarim onda. Šta jebote da rudariš? Šta to znači? Kojine. A? Kojine. A šta su, kojine? Pa bitkojine. Dobro bre, šta je to? Pa to ti imaginarni novac bre. Uma divota, od toga ćemo se bogatimo sigurno, je. Pa jebote, neki su ljudi ono kupili kuće na Senjaku i Dedinju za godinu dana od toga. Da vidi, ja dok ne oznojim dupe, razumeš dobro, ja neću kupiti ništa u životu. Tako da mi mene to june neće da mune. Pusti me ti gluposti, evo. Vidi, ova grafička kartica 1300 evra košta. Koliko bre? 1300 evra košta grafička kartica. Znaš koliko ja garderobe mogu kupim za te pare? Koliko ti surfuješ tako dnevno? Pa, otprilike dnevno surfujem na internetu 15 minuta gledajući ove konfiguracije, onda brzo odustanem jer nemam vremena za to, jer žena ima bitnije stvari u vezi šminke. Goca, to je istina. Šta je rekao? Rekao je da, brate, surfuje dnevno 15 minuta. Maha. Nekad ja ti kažem, ne kontrolišem to. Koliko si rekao da surfuješ dnevno? Pa 15 minuta, ostalo je konkretan rad. To 15 minuta samo dok sediš na WC šolji, a inače... Ne sedim ja na WC šolji 15 minuta, a 5 minuta, ja to brzo obavim. A... Nemam ti ja tih problema. Osim kad surfuješ. I ja, kad sam već kod surfovanja, Gocu, znaš šta sam razmišljao? Vozio bi onaj kajt, ono, znaš ono kad surfuješ i letiš u isto vreme. Molim? Jesi gledala ikad kajtovanje, znaš šta je kajt? Znam. E, kajt je, piše se kite. Kite je ono kada ti staneš na dasku surfersku i imaš ovaj, onoga zmaja. Dobro bre, i? I baš je do jaja, znači ti se na tom zakačiš se i pičeš, ono, nosite vetar, razumeš? Dobro, ima to da se vozi Nada Bojani, a ima čak i u Turskoj, tamo sam gledao u Alanji, da je, ovaj, ne znam, u toj regiji, da ima puno vetra, razumeš? Mislim, ima i na Karibima, ali daleko su u Karibiji, jebik. Dobro, i šta sad, hoćeš da idemo na more da ti surfuješ? Pa ne samo da surfujem, hoću da kitujem. Kajtujem. To kajtuješ. Da se kurčim. Zamisli to je kurčenje. A ti to znaš ili ne znaš? Pa naučit ću jebate, kao što sam i skijanje naučio. A koliko ti treba dana da naučiš taj kajt? Pa ja mislim 2-3 dana. Aha. Pa šta, uzet ćemo 10 dana more pa ćemo... Jel to ono na čemu je ovaj bre grup poginuo? Jel to to? Jeste. Ne dolazi u obzir. E ja, kao ti nećeš da voziš nešto na čemu neko pogine. Ne dolazi u obzir. Stvarno ne dolazi u obzir. Aj, molim te različno. Što ti odmah ima, jebote. E, ti voziš auto možda? Vozim. Znaš da je moj jedan drugar poginuo u auto? Kako to veze ima? Pa ima veze, jebote. Pa tako i ma ne zajebam. Ajde, ne lupetaj gluposti. Gledaj kako to dobro, jebote. Gledaj ovo, YouTube. Ajde, izgooglaj nešto pristojno, ljubim te. YouTube, kite. K-I-T-E. Kite, beach, Beac. Neću Dubaju, ću Alanja, na primjer.
A samo mi reci, a što ćemo Lena i ja da radimo, ti to budeš to kurca, to, kitovo ili šta viš kako se zove? Pa probajte i vi isto, šta? A? Pa probajte i vi da kajtujete, šta? Ne, hoću idem na ronjenje. E, ja sam s tobom išao na ronjenje i blejao sam. Znači, ti ćeš sada ovaj, da gledaš dok ja vozim ovo i dok letim nebesima Tursku. Ja mislim da ćeš ti na tome da se izlumiš prema tome, ajde ne. The best Alanya surfing, windsurfing and kite surfing. Ajde ćemo zbilje, stvarno. Znaš onu stvar od Beach Boysa, Surfing USA? A? Da, ajde se samo zbilje, jer ja stvarno hoću da idem na odmor. Prošle godine smo zakačili samo ono malo što smo išli u Crnu Goru. Vozi kajt. Pa leti. Ti ćeš tako se izlomiš na tome kao pička. Pa jer iskijemo se se izlomio. Šta jedeš ovo? Nemoj to, pa vidi koliko jedem, nemoj da zajebaš, pa... Rado mi da to mi je doručak. Ma kupi ti bi joh. No! No! Sad mi donesi još jednu tu pločicu, pošto je onako jedem kao ptica da bi na nešto ličila, razumiješ? Hajde, hajde! Ne mi gažem! Dobri, što sad ti hoćeš da ideš na to neko sranje sa tim zmajevima, šta? Ej, da. Znači imaš dole skije. Dobro. Ili monoboard. Dobro bre, jasno mi je to. Drugu stvar hoću te pitam, a gde ćemo da idemo i šta ćemo Lena i ja da radimo dok ti budeš se igrao strašnog američkog kajtera? Eto, to pa vi dižete nivo B vitamina, D vitamina. Dobro, ja te ozbiljno pitam, a ti me zezaš, šta sam? Pa ozbiljno ti kažem, sunčajte se, kupajte se, otkud znam. Neću da se prevrćem kao ćevap, hoću da idem lepo na more i da stalno svakog dana biram gde ću da idem na drugu plažu, hoću da iznajmimo onaj, kako se zove, kuću. Uzmeš kajt pa letiš od plaže do plaže. Ajde, molim te, pogledaj. Mislim, stvarno je super da što uopšte želiš da idemo na odmor ove godine. Evo, našao sam. The best places to go surfing in Turkey. Što si toliko štio? Ja obožavam se šminka. Šminka je moj hobi. I tako. Volim sve trepavice i svoje oči i sve to. Volim da se sviđa. Ne vidim razlog da se ne šminkam. Ne menjam svoj lični opis svakako, nego se igram. Šta radiš, Liboj? Evo, našao sam neke stvari. Šta si našao, majke? Opet neku giga-mega karticu, kako se ono zove, neko sranje, što ja ništa ne razumem. Našao sam, te ćemo da letujemo. Svajno? Ja. Ajde, opet ćemo neku agoniju s tobom dok se nakanim da... Jeva, da čekam da odem na more, jeva te. Od kad ti voliš da ideš na more i zašto? Prvo, obožavam more od malih nogu. Majke mi, obožavam more. Radomire... Pa mene nisu mogli iz vode da izvoj, ja sam se kupao da... Dobro, ne zajebavaj me, onda više, razumeš, zato što svaki put kad treba da idemo na more, ja imam agoniju... Kog datuma, ljubavi, check-in kad je? Pa ne znam kad je check-in, ja samo hoću da idem na odmor ove godine. Češ 1. jula da idemo? Ma kad god! Koliko ćemo? 10 dana, ljubavi. 10, šta 10? Stavno ćeš da ideš na njih? 10 dana, bre. Evo, 10 dana ko iz dva druc, jedan children. A zašto ćemo... Šta ti se desi? 13, 14... Koliko nam? 14 years old. Alanya. Alanya, god su Alanya. A čekaj, samo mi reći šta ti se desilo da hoće da ideš na njih? Poću kajtujem. Uću da vozim kajt, da naučim i da uživam, da vetar da me nosi, da osetim tu slobodu. A što sa mnom nemaš slobodu, ne razumem? Kako nema, pa imam, ljubav. Mislim ćemo, jedino što me smara što se ide avionom, ali nema veze, držat ću zbog tebe, ljubav. Ti voliš više avionom. Ja hoću da idem, da izvijem u kuću. Evo. I da... Da iznajmimo rentakar, ne, apartmani. Kuću ili rent, da, nešto. Pa to apartman, evo ga apartman, superb.
74.000 za Dobro, hoćeš da staneš, molim te. Jel mogu ja da kažem nešto pa onda da tražiš prema tome šta ja hoću? Jel može? Ajde reći. Znači, ajde, hoću kuca. Da idemo u malo turistički orijentu. Znači, rentakar i svakog dana da biramo na koje ćemo plažu, pošto tamo u tom kraju, u Valenji, imaš ono milijardu fantastičnih plaža. Prestani, molim ti, to da radiš da koncentrišaš me. Pa kucam znači, to tražiš. Znači... hoću da idemo lepo, da možemo svakog dana na drugo mesto. Kako misliš drugo mesto? Pa lepo, danas idemo na Kleopatrinu plažu, sutra idemo na neku Mustafinu plažu, četvrtog dana idemo, neću da idem svaki dan na istu plažu. I tako sve do Lefkade. Ne, hoću da idem i hoću da te plaže na koje idemo da imaju lepu... Aj, prvo mi pođemo od budžeta. Dobro, koliki nam je budžet? Pa što manji moguće. Pa ajmo, onda mislim u Aranđelovci. Distance što manji moguće, ne razumem. Šta to znači što manji moguće? Pa kako što, pa što manji, pa nemamo... Aha, znači za kite imamo para, ali za neko do... Vidi ovo gocu, što je dobro. Ali nemaju kajte tamo. Ali vidi pogled. Joj, gocu, pogledaj. Vidi kako je dobar pogled. Pogled. Vidi pogled. Čekaj. Vidi. A šta je to, hotel neki? Ovo je neka ruskinja. Dobro, to je ruskinja. Šta je to, to hotel ili je to restoran? Ne znam, ima li njen Facebook ovde? Dobro, ne zjebaj se. Ovo je hotel. Vidi. Vidi gocu, pogled. Iz hotela. Dobro, kakav je to hotel? Kaže mi šta ima bazenčić. Sadržaj. Koliki je bazen? Ili ima slanu vodu ili slatku? Kakav bazen sa slanom vodom, pa kak, pa nije to more? Hoću da idem na bazen sa slanom vodom, boleće me uvo da se kupam u hlorisanoj vodi, jesi ti poludeo jebote. Kakav, če si ti čula za bazen sa Ma slanom vodom? Ma daje, se sećaš kad smo bili prošli put kad ona dečurlija Kenja je u bazen, razumeš, ne dolazi Gde u vodu. Gde si ti videla bazen sa slanom vodom, jesi ti normalna, kad si to, gde si to čula bre da postoji? Pa jasna, u Beogradu ima bazen sa slanom vodom. Čemu pričaš ti? Bazen sa slanom vodom. Znači, od uslova za hotel, bazen sa slanom vodom... Jebote, postoji možda i skijalište sa slatkim snegom, jebote. Radomir, znači, bazen sa slanom vodom i to da imamo izlaz na more, ako hotel tražiš. To beach front se kaže. Neću all inclusive, zato što all inclusive te samo tera da sediš, da ždereš i da gledaš na sat kad će ručak, kad će večera, to ne dolazi u obzir. Znači, hoću da jedemo... Dva puta dnevno maksimalno. I to nešto lagano, da jedemo ribu. Ne pada mi na pamet da se prežderavam tamo. To u tim all inclusive hotelima je uvek prežderavanje. Neću da se prežderavamo. Hoću da idemo da možda malo ronimo, da idemo na neke izlete. A da kajtujemo? A što ja ne mogu da ti budem uzbuđenje i to nešto? Zašto mora da se ide na neki extreme gym varijantu? Pa ima i teretana, dobro. Evo ovde ima teretana, to je bitno. I uzmem se ovde na mora nema teretana. Kao prvo hoću da ima teretana. Bar ono na plaži neke tegove nešto mogu da dižem. Izgibove da radim šta god. A zašto? Samo mi to objasni. Neću da plivam, mene... pa ne da plivam. Nisam ja delfin, jebate. Pa ne, zašto ideš na more? Ali brčnem dupe, se osolim, bre, to dobri vitamini za telo. No, Radomire, neću da idem na more, znači da se prežderavam. Pa hoću neću... da jedem, bre. Aj pomeri se, pašću s kreveta, isprći mi ovaj laptop, to mi sve u životu što imam vredno. Aj se, kako sereš. Već me boli glava od ovog letova, nisam ni počeo jebati. Dobro, samo mi kaži, a šta ti želiš? Ajde da obrnemo stvar, šta ti želiš na letovanju? Hoću da ima voda. Sladoled, kajt, teretana. Dobro, kad si kajtovao u svom životu? Pa sad ću prvi put da kajtujem, ali odgledao sam na YouTube-u dosta toga, tako da snaći ću se. Aha, znači ti si... Pričali su mi ljudi koji su to vozili. Ti si YouTube kajter, jel? A j***a, kad nema u 1000 zašto, 1000 zato, kajt j***a, tad nije ni postojao, kad je ta knjiga izašla. Ne, mislim, ne razumeš. Šta, ne razumeš? Pa naravno da ne razumeš kad ti dete 1000 zašto, 1000 zato knjige. Ja sam dobro, jel znaš da kajtuješ? Pa naučit ću.
Pa jesi ti znala da roniš kako, kacipu? Za koliko? Ja sam išla po... Ja nisam vodila porodicu na letovanje da sedi sa mnom i da čeka da ja naučim da ronim. Ja sam završila kurseve ronjenja, dobila sam sve moguće ono kartice za Nitrox, za Advanced i tako dalje. To si preko vezne. I idem, dobro. Nisam dobila preko vezne, nemoj da kenjaš. Zemam te malo. Stvarno mi ideš na živce. A što me ne pustiš da kajtujem, jebate? Hoće te vodim na more, prvi put u životu da ideš sa mnom na more, kako ne, treba. Ne, prvi put u životu hoćeš da idemo na more, kao, super ti je, to vičeš, ali... To vičeš, te boli me glava sada. Dobro, izvini. Ajde, prvi možda pričaš put... malo tiše, jebate, probi televizor ljudima. Sirius Deluxe Hotel, u brate, koju jaka cena. Objasni situaciju, goću kameri. Oj. Šta je ovo? Što je dobro? Ove godine, do ove sad situacije, uopšte nisam znala da Radomir želi da ide na odmor i na more. Ovo što je to ovde je mikrofon. Mikrofon, jesi uključio ekreme? Imam dubok dekolte i, nažalost, ovaj mikrofon se vidi. Znači, nije nikakva bubuljica, ovo je mikrofon. Tako izgleda mikrofon da bi mogli da se snimamo. Posle kad obučem malo dublju majicu, onda se mikrofon neće vidjeti. Jesi mi ti dublje, lepo sve. Ja do ove godine nisam shvatila da Radomir voli da ide na more, tačnije. Jo, obožavam da idem na more. More je prvi izvor života. Lažeš. More su koki. Znači, imao je stav da je more sranje, da je more najjači, snobove, bre, da mu je tamo vrućina, neće onda se roštilja, jedva čeka da se vratimo, ne mogu da vozim, nervira me što, ne znam, nema na plaži, ovo nema... E sad, sad dolazimo od toga da on hoće da ide na more. I ja prvi put u životu sam svesna toga da on želi da ide na more i da mu je lepo da ide na more, ali on hoće da ide na more pod svojim uslovima. Znači, u suštini opet neće da ide na more. Onako kako se ide na more. Ma ne, da se opustimo, pusti. Da jedemo neku lepu hranu, da mislim, da idemo po plažama, da blejmo, da se sunčamo, da plivamo, da ronimo, da igramo odbojku na plaži, da igramo badminton, da svašta nešto. Ne, on bi da kajtuje... I to ne zato što to voli, nego je video od svog drugara da je kajt kao, kako bih rekla, kako se to sad kaže, to je hippie neka, neki, strašno je kao urban taj kajt. Kajteri su samo ovi likovi koji su strašno urbani, nisu estrada. Evo, Ljudbavi, kaže, slušaj, da. Kaže, a Antalija, imaju Antaliji kitesurfing lessons, imaju, znači, mogu da odim par dana ranije da naučim da... To, pa ti onda dođeš da mi vidiš kako to se takmičimo iz toga. Ne, Radomir, ajde, ne lupaj. Evo, jedan dan kursa ide fundamentalne stvari kitesurfinga. Na kraju prvog dana znaćeš sve o kitesurfingu. Mhm, da, da. I kako da budeš bazično siguran. Da, Radomir, ne da, da lupaš. Da, da, a za dva dana kursa... Jel ti misliš da je taj kajt zajebancija? Pozezaš se što? Ma nije uopšte zajebancija, čoveč. Ja bih to je volio. Rizičan i vrlo ja težak sport. Znači, ne možeš to da naučiš tek tako. A teško je dizati tegove. Drugo, neću da vodim dete da ide ona da se smara negde dok ti učiš da igram. To možemo ti i ja kad odemo negde sami na pedal. Stalno se neki drugi smaraju, a ja... Da li ću ja smoriti koga boli uvo? Znači, ovde se ne radi samo... Znači, ja moram sebi da napravim da mi bude lepo na odmoru. Svako sebi ako lepo napravi, onda je to odmor. Sad ja moram da, šta, zato što vama se ne ide na to, ja moram da spavam u akvapark ili na neke 100 plažama. Boli me da nosim tamo suncobere i frižider torbu. Ne, ajde ovako, ne moraš da ideš sa nama nigde. Otiću sam. Opet ćemo, tako je, idi sam, a ja ću idem sa Lenom sam. Sam, lepo odem i kajtujem i boli me u... Ti i odmor i sve i letovanje, ajde kurac. Kopću, sašto se stano svađaš među odmah? Ne svađamo se. Uopšte ne svađamo se. Ni malo, ne pada mi na pamet. Zašto je svaki put problem? Objasni. Svaki put je problem zato što Radomir ne ume da shvati da je odmor nešto gde se odmaraš. Može da bude aktivan. Ja nemam ništa protiv kajta stvarno, ali ne prvi put posle 10 godina kada treba da idemo na odmor, kao kad je on voljno pristaje, ne na način da je njemu, da bi onda ide da uči nešto da radi. Pri tom i to što će da uči da radi, ne znam da li će da nauči. Ja bih povela dete, hoću da idemo negde gde nam je lepo i gde, vidi šta je ostavio. Idemo u Genciju da vidimo gde će ono more. Ona nešto kao, meni Kenja, što će da idemo na more da vozimo onaj kajte. Ona. Vozila ti kajte? To.
Ono bre, kao, o, dete neće da se smara na plaži. Pa boli te dupe, budeš na plaži, bolje vozimo kajte. Pa ajde da idemo, da nađe nama. Ne mora ona da ide s nama na more. Pa vrate, ona uvijek nešto izmišlja. Pa sveš kad smo otišli na more, ono Lefkadu je ono kad je bilo sranje. Zbog njeni fantazije, idemo u Lefkadu, tamo je lepa, Maja Svrada ga lepo. Vrate, trošenje vremena. Ja sam s ženama, kako da reši ovaj problem? Ne znam kako da žene reše ovaj problem i da li uopšte za ovakav problem postoji rešenje, obzirom na to da muškarci stalno imaju neke svoje fiks ideje i ne shvataju da je porodična stvar pre svega tolerancije i prilagođavanje. Jebote, strpi se jebenih 10 dana u toku godine i prilagodi se ti celoj porodici, a ne svi da se prilagođavaju samo tebi. Ili da budeš u fazonu, što bi ja išao, hoću ja da meni bude lepo. Ne, ajde da nam svima bude lepo, da nađemo način da se prilagodimo svi i da svima bude podjednako lepo. Ali njegove godine traže hajke? Nije stvar u njegovim godinama, uopšte. On je najveći penzioner na svetu. Ja sam ta koja voli da je aktivna na odmoru, ne on. Ne on. Znači... On je bio u fazonu, ajmo all inclusive, da idem ujutro, da mogu da idem u teretanu i to je to. On je penzionerčina najgora na svetu. Išli smo na krstarenje, nije smeo da zarore, nije smeo u vodu da uđe jer se plaši. Aj, kule. Što se šminkaš sad? Šminkam se zato što hoću da izađem iz kuće i zato što mi je lepo da se šminkam. Znači, tamo ću dogovoriti, ali bit ću u agenciju koja ima to za to kajtovanje. To ako nema, ona nek ide u neku penzijsku varijantu, neka se... Se tebi ide na to kajtovanje, molim te mi samo to reci. Da. Idemo zajedno da učimo. Tako smo i skijanje učili zajedno, Lena i ja. Znači, zašto ste vas dvoje uvijek klan protiv mene? Meni to nije jasno. Dobro, ajde, ja sam otišla. Ajde, vidimo se. Dovorite. Ćao. Ajde, čao. Znači, Lena i ja ćemo kajtujemo. Ti možeš sa nama ili možeš bez nas. Mislim, dogovori se samo sa sobom. Ja sam napravila sranje. Ja hoću da idem na odmor. Na kraju ću da zovem kumu, pa ću da idem nasamo sa njom. Ja, što ne biš da ti s tvojim kumom more? Ja... Ti stalno predlažem, mogla si onda s drugaricom da ješ one godine. Ste zvali negdje u Afriku, idete, ti nisi tela. Nisi tela bez mene. Ja neću bez tebe. Zajete mi da me pojedu oni Zulu pleme. Malo kad sam budala, bre. Pa budala si ja stavila. Ubrao si u idioca. Šta ti očekuješ od odmora naša? Da, baš me zanima. Šta ti očekuješ od odmora? Šta očekujem? Očekujem da mi bude lepo. Očekujem da mi bude zanimljivo, da... Znači? Da imam neku rutinu koja nema veze s ovom rutinom koju ovdje živim. Da se izmestim iz toga. Da me ne košta mnogo vremena i živaca i para. Naravno, para pod broj jedan. Ne daj Bože da nas košta nešto para. Ako možemo za džabe da idemo na odmor, to bi bilo najbolje, znaš? Znaš, super je da idemo na odmor, ali da ništa ne košta. Pa ne može, batice, ništa ne košta, ti ćeš da nas ubiješ jednog dana ovdje u ovoj kući. Porušio mi je pola kuće danas. Znači, čovjek je srušio šta je god stiče. Napravila sam sranje. Kako sranje? A, ovde sam onaj odšao. Pa naravno, i moju si stranu ubrljala. Nisam tvoju ubrljala, evo sad ću da očistim. Pa kako nije, to je moja polovina kreveta. Dobra, ajde. Evo ti izgleda kao se mačka posrala po moje strani kreveta. Nije se posrala, evo da znaš da nije ništa posrano, nego da je moja olovka za usta. Sad ću da očistim koliko je moguće, posle ću da skinuti pa ću staviti na pranje. Ajde. Evo, skinula sam. Ajde, spremam se, idemo u agenciju da rešimo to, da nađemo adekvatno letovanje za nas troje. Treba ozbiljan HR to da sredi naše međuljudske odnose, da vidi ko šta želi, ako postoji... Ali ja i dalje nisam shvatila šta ti zapravo želiš. Želim da mi bude raznost. Dobro, okej. Znači da imam teretanu tamo isto, malo da mogu da obežbam. Ne treba mi sad nešto mnogo, treba mi da imam bučica, par... Dobro, 10 dana ne možeš bez teretane. Ne smijem, veruj mi. Ne smijem. Šta ima da kažeš, kameri Miki? Ne znam šta da kažem na ovo. Zašto ne možeš 10 dana bez teretane? Ajde, molim te, elaboriraj to za mene i za gledalce. Evo, objasni, molim te, zašto sam ja... Ne, moram ti kažem nešto. Znači, cele ove sezone ja sam neka nadrndana amatorka koja tebe cima, maltretira, jadnog, a ti si neki šatroklinac koji ne zna... U stvari, ti uopšte nisi ni klinac, niti si ti neko ko ne zna šta hoće, ti vrlo dobro znaš šta hoćeš, vrlo si manipulativan kad ti to potrebno. Znači, ajde sada lepo, jasno reci meni i ljudima koji nas gledaju šta ti želiš i gde želiš da biš. Šta njih boli ovo šta ja hoću? Svak treba zna šta on hoće. Ne, evo ja hoću da znam. Mene zanima.
Tebe zanima. Ja hoću brdo da odem. I daj mi tu kafu odatle iza tebe. Ne, kaže se, daj mi tu kafu. No, molim te da odem i kafu. Ja, tako se kaže. Jebate, ti ti vas pitavana kao mala, ono da kad tražiš nešto, dobro, koga je moliti, nije ga srditi. Je, molim te sa šlagom, je li to sad okej? Okay? Šta molim te sa šlagom? Ajde, molim te. Dobro, ajde, objasni nam, evo, za sve, zašto sam ja nenormalna što želim da idem na letovanje gde ćemo biti opušteni, gde nećemo da imamo obavezu da ustanemo ujutru u 9 sati da bi ti išao da podigneš 3 puta bućicu. Ovaj, jer ali za 10 što dana, bi ja ustajao kad i ti ustaješ? Moram ti kažem. Jer ja, jer Bože moj, ne daj Bože da ti padne obim ovaj, bicepsa za tih 10 dana. Ne recu obimu bicepsa. Nego o čemu se radi? Nego se radi o bolovima u telu. Pa odradi... Pa vidi, bolove u telu možeš da reši tako što ćeš da uđeš u vodu i da plivaš. Plivanje je najbolji način da se trenira celo telo, da se podiže tonus mišića. A znaš kako, ja kad vozim kajt, međutim, pa padnem, ti se bojiš da hoće neka ribica da te gricne za pišu, razumeš, i zato ne ulaziš u vodu. Pišu, da, to je već problematično. Daj sam gulišao da se kupim.